Gde je Danka? Bože me sačuvaj. Šta je sa ljudima? Užas. Dobro, znate pravila. Danka, za Šanam je svima nama bilo jasno koga će nominovati. Pored svih koji su vama učinili nešto loše ili zlo, vas dve nominujete baš Uroša Stanića. Zašto ste tako ozbiljno lagale da Uroš Stanić većini ljudi u eliti provocira i baca ih u crveno? Da, ima Uroš potpuno pravo. Narod sve vidi, a u njemu vidi jednu dobru i dragu dušu i to je u potpunosti u pravu. Ne znam, mene neko zajebao. Mislim, Uroš jasno sve ovde provocira. Kumu mesecima, mene, Munju, ša, apsolutno svakog. 19%. Mislim, ja ne znam šta trebam da odgovorim. Provocirao je, meni je stalno dobacivao. I to je to. Prošle nedelje sam nominovala Malivuka iz ličnog konflikta. Ove nedelje njega. To je to. Ko te više nervira, Marija ili Uroš? Sad trenutno Uroš. Uroše. Ovdje se ne spam, ja poštujem pravila. Pa eto, očekivao sam, eto, zbog šaja, jer smo imali sukobe prošle cijele nedelje, da će eto da se užegtaju šaj, da će mene nominovati. Nema veze. Tako da donekle ne smetam i ja poštujem, svaki ima pravo da nominuje, kao što bi ja neke nominovao da sam isto bio odabranima. Da provociram stvarno, ne, ali okej, nema veze. Sad sam prestao da ih uopšte primećujem, ignorišem sve ovde. Zmršao sam od stresa, osušio sam se, ništa ne jedem, tako da eto, kuliram i izbegavam sve ljude ovde. A što? Dokad ćemo tako? Pa da im ne bih smetao, jer očigledno šta god ovde ja uradim, smetam kad se smijem, smetam kad plaćam, smetam. Čekajte malo tiše, ljudi. Smetam kad pričam, smetam kad ne pričam, smetam. Šta god ovde ja uradim, ovim ukućima ovde smeta i odmah provociram. Tako da eto, trudim se da ih izbegavam, da im ne smeta moja pojava i samim tim moja pojava im neće smetati i tako i moja pojava im neće ih provocirati moja pojava. A što misliš, kome najviše onako smetaš? Pa eto, smetam Ša Mioni, smetam Urošu Rajačiću, smetam Maja Marinković, smetam, kome još smetam, Teodori, smetam Bebici, Milini Kačarendi. Pa ja smetam cijelom stolu, donekle, eto, tako da ih, trudim se da ih, eto, pominju i moju mamu, tako da eto, i moju mamu konstantno vređaju, i mene konstantno vređaju, ja nijednom nisam opsao nijednog člana porodice ovde nikome, moju mamu razlače kako stignu, tako da eto, i na to se smeju, tako da eto, totalno ću da se distanciramo svih i takvih neću provocirati. To je tako najbolje. Hvala Uroše, Majo. Dobacuješ odatle, ajde da te čujemo. Dobar dan, Mažice. Preslatka si. Ajde, vratit ću se na to pitanje posle. Da, pa rekla sam, pismo je stiglo, tačnije pitanje je stiglo, verujem, direktno iz Turske. Dobro. Tako da, nemam joj ništa protiv, ljudi vide sve, ali da ti kažem nešto. Uroš onako provocira sve ljude, pogotovo kada su u crvenom. E onda ima tu foru kada ih negde navuče na fizički kontakt, što ja nikako ne opravdavam. Naravno, ne kažem, mene je doveo u stanje da mu nabijem jabuku usta kao svinji. I onda, znaš, ono, doveo me do tog ludila da ne znam više šta ću. Tako da on vrlo svesno ide po kući i provocira ljude. Okej, nekada zna da bude dobar, slažem se sa tim, ali voli da izazove ljude na fizički kontakt i onda kaže nemojte da mi napadate, mene svi maltretiraju, nema šta mi ne rade ovde. To su, mislim, klasične neke fore koje su prevaziđene. Jeste on meni top za ovaj reality kao otkrić, ovakvo čudo još nismo imali. Naravno da su ga svećom tražili, ovakvog ga našli ne bi. U to sam 100% sigurna, ali kažem ti, top si za reality, bomba, znaš, nekada ubodeš u metu, ali da provociraš ljude, a onda kažeš kako te svi maltretiraju, to je živa istina. Što se tiče toga što lupeta, ne, zbog mene nikad niko nije otišao u zatvor, obezbeđenje je možda došlo dva puta, tako da nekog poziva na fizički kontakt, to nije istina, jer eto, videli su svi, niko nikad nije otišao u zatvor, niko nije diskvalifikovan zbog mene, zbog Bebice su diskvalifikovani, ne zbog mene, i niko, možda dva puta je došlo obezbeđenje, to nije tačno, nije tačno, tako da ne provocira. Radite što hoćete, ja se sklanjam pravo. Rekla me pa kuće. Ko će od ponosnih roditelja da mi prokomentariš ovu Urošovu odluku, da se smiri, da više... Dok se malo bolestan. Što se tiče ovog sina mog kretena, najiskrenije da ti kažem, ja sam digao ruke,
dok god bude se ponašao kako se bude ponašao, ja ga neću ovdje uopšte niti štitim, niti mi pada na pamet da ga štitim. Da štitio, naravno da ovaj gledalac je jedan ozbiljan. Ovo je gledalac poslao pitanje direktno iz psihijatrijske bolnice. Direktno je pitanje iz psihijatrijske bolnice. Momak ne može da ukapira, da ne dira ljude, da malo se šali. Nek dođe gore ispred rehaba kod mene, nek se zajebava ko će. On ne može da ukapira da i dalje će ga šutirati svako kad bude dirao. Džaba, on ide po svom i onda kad ga ja napušim, on kaže i ti me napušavaš. Dira ljude, diraju i njega. Ja sam najgori. Neka bude svima lakše, ja sam najgori. Diraju i njega, vidi. Ako sam ja najgori, samo da kažem, ako sam najgori, ja sam najgori. Ne moraš to da držiš, ovo je veliki šef. Šef je napravio dronove da lete 800.000 km, a ti ovo ne moraš držati ovdje, nego pustiš. Pustiš, slobodno. Što se tiče, diraju i njega, da se razume, da ne bude da ja sad... I njega čačkaju, i njega, i njega čačkaju, i ja onda kad on počne da čačka, i ti koji su crveno, onda ga napuče. A on ne zna tada se skloni. Tako da i njega diraju, a on je... Hvala Janjuše, hvala Uroše. Miljana, pitanje za tebe. Da li stvarno voli...